Broj žalbi, zato radimo sve ovo prethodno, zovemo, razgovaramo. Koliko sam vidio, ovde malo ima suštinskih kriterija. Ovo sam kvaliteta 69 ima, a 29 je da neko treba promeniti odluku, onda ćemo vidjeti koji broj ostaje i onda kažemo da se pošlo učiniti. Ako se možda propade sve što sam ja dobio.